Pozdrav svima, dobrodošli na Cortex Network. Nalazimo se opet na ovom prelepom serveru gdje je ovaj gej ovdje. Dobro, njega ćemo rektamo na factionu kasnije. I šta vam kažem ljudi, danas igramo Hunger Games. Zašto? Iskreno nemam pojma zašto, ali igra mi se Hunger Games. Hoću malo da ih šibamo, kako bi se reklo. I tako to. Moje ime je Danny, ali nisam više Danny, tako što zamenio sam skin. Snimat ćemo na ovom, pošto na ovom imam global rank, na koji će nam na Factionu jako pomoći, pošto nemam youtubera jer nemam subove. Naravno da nemam subove, tek sam sad počeo, jav ljudi. I snimat ću sa ovim, pošto imam na njemu fly, što je ekstra za naše farmice, našu bazicu i tako to. Ja sam na Factionu malo radio, zašto nisam snimao, zato što mi je bio pokvaren laptop i nisam htio da snimam na kompjuteru, pošto ima jako loš zvuk. Tako da, evo nas, idemo na Hunger Games. Hunger? Jo, jesam rekao Hunger Games? Jo, bože, idemo na Survivor Games. Jo, bože, koja budala. Dobro, meni Hunger Games, pošto jučer sam gledao film, tako da mi Hunger Games uvijek u pameti vidi ovog sa Killaurom što tuče, kad te uvatim tamo, gotov si. U redu, na koji ćemo? Dobro. Aha. Ček, jedan kovček se pojavio. Idemo. Dobro, sad ćemo da gledamo player teleport. Ovi timuju. Nije lepo. Ne timuju, vidi ga. Ko će pobedit? Opa, i treći se umeš. I šta sad? Ajde, tako, i ti to pokazujem, i ja to pokazujem, da znaš. Ajde vas dvojice još da se pokoljete pa da počnemo. Evo kao, ovo je pojao nešto. I krenulo je. Zadnji fight je krenuo. Dečko je mrtav. Nije trebao da izvadi bov. Eto. Ja, vidiš kako ja znam. Evo, sad ću ja tebi. Baš ti hvala, momak. O, mrš, bre. Mrš. Tako, ljudi. Odgledali smo ovaj fenomenalan fight. I sad čekamo na... Vjerovatno čekamo na prvi koji izađe. Ne znam što se dešava sa ovim. Obično je tu 7-8 Survivor Games. Evo ga na čekanju, idemo. Ne znam zašto radi samo SG8, ali nema veze. Zašto ja ovdje ne svetim? Mislim ja ovdje nisam, a? Te kako ja nisam, šta je ovo? A tu sam fanacne bala, zašto ne svetlim kad imam... Ovo ću da prijavim Sixu, koji je jedan od najboljih, najboljih ljudi koje ja znam, i u istoriji, od mojih drugova i naravno, tako to. Veliki pozdrav, za Stanislava, druga koji se nalazi trenutno u Australiji, gdje je njemu mindač, što ja ovdje ložim vatru i što je meni hladno. Kada on uživa na plaži u Melbourneu, naravno, ima se može se ovaj, ko ima sedi na plaži u Melbourneu, ko nema, to će da snima Minecraft. Dobro, ajmo, 3 sekunde, da se prebacimo na opasan ovaj, i to je to, ajde kovček. Ovo vidi na mojoj strani, nema dvojice, nema trojice, to je do jaja, nemoj, mrš. Sve ja puku. A daj. A dobro, vratili smo se, hvala Bogu. I krenulo je. I uspjeli smo da uzmemo jedan ceo koferčić. Što je jako ekstra. Ovaj dečko malo laguje koliko vidim. Ili ja lagujem nešto od ta dva. Onaj koferčić nećemo diramo, to ćemo ostaviti onom baji. Ja ću uzeti ovaj, može.
majku ti čitarsku. E, ljudi, sad malo bežanja. Jao, a ne, valjda će odmah da pogine. Marš, marš, mali, nemoj me udariš. Juš, beži, Deni, dok si živ. Dobre, sad smo živi. Beži, Deni, dok si živ. Život ti je lavirin. Oho, oho, oho. Što pucam ovde? E, evo ga jedan. U, ne treba mi ništa, beži. Ima neki osjećaj da me neko prati. A, evo ga koferće. Dađi, mamo, koferće! Prvo, osvetlim da nema neko. Nema. Ekstra. Ekstra ima leather tunik. I ovaj, nemamo, imam dva jabuka. Dobro, imamo i malo rane da se najedem. Da malo rane da se najedem. I još jedan koferče. Ovo je lepo. Ovo koferče nas je baš ovaj, baš potrefilo u srce, što bi se reklo. Vidite vi ovo, ljudi moji. Sad smo već jako opasni, sad ne može nam niko ništa, koliko već igrača, jao, sad kad me baci u arenu ima da ubijem nekog. Ovaj, evo ga još jedno koferče. Može, može, sad samo chestplate nam fali da budemo mi full. O, onaj dečko izgleda ko da će krenuti za mnom. U, ovaj će me ubit. Jao, što sam noob. Neće on za mnom, dobro. Što meni treba lepo da se ja najedem od nečega, ali ne znam. Mogu trenutno da nađem neku ranu. Jao. Dajte mi neku ranu, ljudi, gladan sam. U redu ovako, kad ja uskoro ne nađem neku ranu, znam da ću da umrem. Jao, ne, pogrešan. Znam da ću da umrem, pošto mi se to već dešavalo. Evo, op, nemam rane. Nemam rane. Ne, sad jedini spas za mene je da ne padnem odavde. Daj, da bez rane ne mogu da skočim toliko. A marš. E, čekaj, čekaj. Moj si. Opa. Ne vidim nigde ni koferče. Neko koje bi mi omogućilo hranu. Koferče. Koferče. Oooo, nema rane. Obično imam prepuno hrane, sad nema rane. Evo ga i odjen. Ajde, ajde, u deathmatch startuje. Evo, ovo je GG, ljudi. Ovo smo izgubili, nažalost. Aja. Još jedan, još jedno koferče. Daj hranu, molim te. Molim te. A ne, taj sam već gledao. Oooo. Nema više kofer. Epa, mi smo full iron. A što je najgore, nemamo rane.
Snowman, aj jao. I tako smo mi ljudi, evo, server se restartuje. Tako smo mi ljudi pobedili ovaj Survivor Games. Hvala vam što ste gledali, ako vam se ovo svidjelo, thumbs up, lajkujte, ne zaboravite da subscribe-ujete za još videa, bit će nam ludo, znači svaki dan ću da izbacujem videa, ovo još čituje ovdje, nije uspio da uđe. I tako to ljudi, znači samo subscribe-ujte da možemo da nastavimo i tako to. Ajde za ovu potu što smo odigrali, ovih 10 minuta samo, pa ja mislim da bi to bilo dovoljno za jedan Hunger Games, Survivor Games, što mi se Hunger Games, morat ću još jedan da gledam taj film. I da, svima preporučujem Hunger Games film, znači ja sam se juče oduševio kad sam ga gledao, predobar film. I tako, znači veliki pozdrav za moga druga Sixpacka, pošto u prošlom videu sam rekao da ga ne volim. I malo mi se tu nešto naljutio, par puta me banovo, ali dobro, to nije važno. I to je to. Pozdrav za Stanislava, naravno, koji Mindaću je u ovom, u Australiji. Mogu će mi donese jedno kengura, otko znam. I tako. Ajde ljudi, čujemo se, hvala vam što ste bili sa mnom na ovu epizodu. Znači, sljedeća epizoda izlazi za... Pa, bukvalno rečeno za pola sata. Tako da, stay tuned. Što bi se reklo, i tako. Hvala vam, doviđenja, volim vas sve.